E, došlo je vreme da prelistamo današnje štampane medije. Krećemo od politike. Naslovna strana, Gaza na ivici ponora posle izraelske naredbe o potpunoj evakuaciji. Tekst moje drugarice Mire Čekirevac, kad izbori zakucaju na vrata. Krah politike duplih standarda, specijalno za politiku, Nebojša Čović. Kasnije će on biti takođe naš gost. Politika u Sirinićkoj župi kod Prizrena, jedina srpska duša u Gornjem selu. Idemo na novosti. Dešavanja na Bliskom istoku i u Gazi su udarne vesti u novostima. Vojska prešla granicu, Izraelci tenkovima udarili na pojas Gaze. Kurtijev teror ne prestaje, kažu novosti, Srbima otima i penzije. Sjedinjene Države, kažu novosti, biraju vladu u Crnoj Gori, Amerika Mandića izbacuje iz fotelje. Koliko ja znam iz mojih izvora u Crnoj Gori, to se neće desiti. Mandić će biti predsednik nove skupštine, koja će izabrati 44. vladu Crne Gore. I novi sistem obaveštavanja, uzbuna sve dok se dete ne pronađe, to je onaj Amber Alert koji se uvodi i u Srbiji. Naslovna strana Blica, Izrael naređuje, beži, Hamas im kaže stoji. Zaboravite na hranu, zaboravite na struju, zaboravite na gorivo, poručuje Izrael koji ulazi kopnenim trupama u severni deo Gaze, u potrazi za pripadnicima Hamasa. Faktor plus o rejtinzima stranaka, SNS najjači sa 44,5, raste krajnja desnica. Naslovna strana Kurira, priča puna optimizma je udarna vest, borac, dečak sa smetnjama u razvoju je poseban, u najboljem smislu piše, uči nemački i engleski, svira trubu, zove se Jovan Vučinić. Predraga Maramović iz Izraela za Kurir, ako me budu mobilisali, rado ću ići da se borim protiv Hamasa. Slučaj Ribnikar, sramotno, otac dečaka ubice ne osjeća ni trunku kajanja, njegove advokati optužuju tužilaštvo. To je to. Naslovna strana Danas u fokusu, Željko Rebrača, bivši košarkaški reprezentativac, nastavio seriju javnih ličnosti koje su pristupile naprednjacima. Pa kaže Danas, ulaskom u SNS štite svoj biznis od problema. RTS stopirao reklame SBB-a bez obrazloženja, kaže Dobrica Veselinović iz zeleno-levog fronta. Za Danas spreman sam da budem gradonačelnik Beograda. A tužilac kaže, Nenad Stefanović, strategija za odbranu optuženog, to je valjda povodom ove konferencije, štampu oca i sina Borovića, pardon, oca i ćerke. Na naslovnoj strani Informera, katastrofa na Bliskom istoku, egzodus, Palestinci moraju da napuste Gazu. Muslimani širom sveta pozivaju na džihad. Pixi skida prokletstvo koje traje 24 godine u susret večerašnje utakmice Mađarske i Srbije. E sad ne znamo koje je to prokletstvo dok ne kupimo Informer. Otvara se novi autoput od Beograda do Šapca za 45 minuta. I ono što je interesantno, prva vest o tome da Srbi, odnosno Srpska lista, hoće izbore na severu Kosova. Poslušali savet predsednika Aleksandra Vučića, Srbi na Kin hoće izbore, mada su u ime Srba govorili Srpska lista. Jesno, oni osvajaju najviše glasova. Osvajali su. Naslovna strana Aloa, Alo među meštanima Kišnice, kod Gračanice, nepodlošljivo je, ne izlazimo iz kuća. Sledbenici Albina Kurtija su tokom noći crvenom bojom, koja simbolizuje krv, precrtali naziv mesta na srpskom jeziku. I direktor Telekoma Srbija, Vladimir Lučić, kaže, zabrana da imamo medije bila bi protivustavna i protivna zakona Evropske unije. I najava otvaranja autoputa od Šapca do Rume, takođe na naslovnoj strani Aloa. I na kraju
Srpski telegraf. U Francuskoj prva žrtva poziva muslimane na osvetu, Hamas pali Evropu, kaže Srpski telegraf, planira napada i na američke baze u Nemačkoj od Beograda do Šapca za 45 minuta. Otac monstruma u zatvoru pred nervnim slomom, kaže Srpski telegraf, Kostinim roditeljima oduzimaju ćerku, ide u hraniteljsku porodicu i ima neki čudan naslov. Dok se zakon o medijima menja, Mihajlo Jovanović se češlja. Ministre, za koga ti radiš? Kao, valjda, ministar ne bi trebao da se zakon menja, ako sam dobro razumeo. No, da vidimo ko je danas nama gost u analizi štampe i o čemu ćemo da pričamo. Pa, o tome da je Srpska lista poslušala predsjednika Igoran Rakić je pozvao vlasti u Prištini da što pre raspišu izbore za nove gradonačelnike i skupštine opština na severu Kosova i istakao da su spremni da na njima učestvuju. Poručio je da je lopta sad u dvorištu Prištine. Eskobar pozvao Beograd i Prištinu da se vrate primjeni sporazumu iz Ohrida. Bliski isto kao što ste videli iz naslovnih strana štampanih medija gori, a Srbija će izvesno 11. decembra na birališta. O ovim i ostalim važnim temama u analizi štampa razgovaramo sa Dajanom Paunović, direktorkom fondacije Dajana Paunović i Markom Matićem iz Centra za odgovorne medije. Dobro mi došli. Evo čega da krenemo. Ajde da krenemo. Ajde krenemo od ovoga prepucavanja između branilaca, Kostinih roditelja i tužioca. Kako vi to doživljavate? Izvoli, Marko. Pa, svakako, nastavlja se jedan veoma slučaj koji je bio veoma traumatičan za čitavu našu javnost i za sve naše građane, za čitavu naciju. I ja znam da to sada popunjava i naslovne strane jer privlači, verovatno podiže tiraže, ali ja mislim da je ovo u smislu kakav efekat ima predstavlja samo obnavljanje trauma. Taj slučaj mora da dobije sudski epilog i dobit će sudski epilog. Dakle, šta god oni, advokati s jedne strane, tužilaštvo s druge, sud će o tome da odluči. I pustite, tužilaštvo je radilo svoj posao, prikupilo određene dokaze, podnete su optužnice i to mora da dobije sudski epilog. Nažalost, u slučaju maloletnog lica koje je počinilo zločin, tu nećemo imati sudski epilog, ali on je zbrinut na drugi način, jer nije krivično odgovoran, ali svakako ne možete, koliko god da dete nije krivično odgovorno, u slučaju kada ubije 10 ljudi, ne možete da ga pustite, da išeta tek tako i da nastavi, da počini, da ponovi zločin. Dakle, to je jedan specifičan slučaj, moraći da se menja krivični zakon u budućnosti, razmišlja se o tome da se spusti ta granica, dakle, za krivičnu odgovornost maloletnih lica, da se ona spusti, sada ja mislim da li je 14-15 godina, sada da ne pogrešim, nisam pravnik, ali kažem, ovo je veliki bio problem kako procesuirati, kako zakonski da snosi posledice lice koje je počinilo zločin, a svakako odgovor odgovornost roditelja bit će utvrđena na sudu, dokazi su prikupljeni, optužnice podignute i sud će o tome da odluči. Neće ni novine, ni advokati odbrane, dakle, ni tužilaštvo samo po sebi. Dakle, sud o tome odlučuje, a argumenti jedni i drugi će imati priliku da iznesu u sudskom postupku. Da, ali činjenica da Kosta u principu, kako kaže njegov ovaj advokat Bora Borović, ajde kažem, zatvoren je u psihijatrijskoj ustanovi, a on tvrdi da on nema dijagnozu. Objektivno to jeste na neki način. Kontradiktorno onome što je on uradio. Jeste. Ali, ajde sad ovo da kažemo. Odgovornost medija. Često i u ranijim procesima mi vidimo advokate koji nešto tumače, objašnjavaju i tako dalje. I kod Jovanjice bilo toliko, i kod Belivuka, i kod Dijani Hrkalović, sve nešto, branioci. A tužioci objektivno, kažem, nisu ta druga strana koje izađu pa kažu to nije tačno ili kažu svoju neku verziju priče. Tako da, zar ne primećujete
ili delite li moj utisak da često u medijima branioci dobijaju neuporedivo više prostora ili uzurpiraju prostor koristeći medije za odbranu umjesto da se to radi na sudu? Apsolutno ste u pravu, apsolutno delim mišljenje sa vama i sa Markom da je to prosto jedno popunjavanje prostora. Kada pogledamo i neka istraživanja, kada su mediji u pitanju, pošto se bavimo medijima, naravno i naš centar za odgovorne medije, ono što najviše ljudi interesuje i da pročitaju i da vide jesu vesti ovog tipa. Mislim da im se možda donekle i servira vest koju oni najlakše nekako i najviše vole da pročitaju i da ju vide i nešto što je najinteresantnije, pogotovo kada je lid u pitanju, kada su naslovi u pitanju, opet kada se uđe u dubinu teksta i suštinu i srž, suština bude potpuno drugačija. Previše prostora dajemo nagađanjima ili citiranjem sa jednom vrlo ozbiljnom temom kao što je ribnikar. Nažalost, to niko nije želeo ni da se dogodi. To je velika tragedija za roditelje. Naravno i za celu naciju svi smo saosećali, dan danas saosećamo, tako da je jako teško danas i čitati o toj temi, ali ja bih to prepustila nadležnim organima, a ne novinarima i tačnije medijima da donose sud o tome ko je kriv, ko nije kriv, jer svaki dan izlaze različiti naslovi koji su potpuno oprečni. Danas čitamo evo o Kostinim roditeljima oduzimaju ćerku, idu u hraniteljsku porodicu. Pre tri dana čitali smo da je napustila zemlju ili da želi da napusti zemlju, da nastavi školovanje negde drugde. Tako da to su sve priče rekla kazala kojim se ja možda ne bih vodila, ne bih da umanjim informacije s kojim raspolažu kolege, naravno sigurno znaju možda nešto više evo nego što znamo možda nas troje ovde, ali svakako je vrlo ozbiljna tema koju vrlo ozbiljno treba postupiti, a ne kroz nagađanja. Da. Marko, pošto se ti baviš medijima, ne bi trebalo da su baš mediji najodgovorniji. Ako posle nekog ročišta izađe advokat i hoće da da izjavu, normalno što ne bi dao izjavu. Pre će biti da taj disbalans, da je za taj disbalans krivo tužilaštvo, što i oni ne izađu pa daju izjavu, pa onda ćemo imati jednu drugu stranu. Tako, u pravu ste sa medijske tačke gledišta, mediji imaju problem da dobiju izjave od tužilaštva, međutim ja imam jednu tu zadršku, opet kažem, ne znam tačno kakva je procedura u javnim nastupima tužilaštva, ali ja se sjećam onog suđenja kada je bilo za ubistvo Zorana Đinđića, premijera Srbije. Dakle, tužilaštvo je imalo tada portparola, čini se Maja Kovačević da se zvala žena, bila je portparola specijalnog tužilaštva koja je izlazila pred medije i dostavljala pravovremeno, blagovremeno i izjave. Dakle, ja ne vidim tužilaštvo to danas rade. Kažem, opet imam ogradu. A da li ima pravnu osnovu? Da li postoji zakonska? Ne, naravno ne postoji. U zakonu informisanju kažu da državni organi moraju da imaju, trebaju da imaju portparola. Tako, vidite, kažem, u zadršku koliko tužilaštvo može da iznosi informacija, ima, jer i u interesu istrage nekada, u interesu samog postupka, ne mogu baš da iznesu, ali svakako mislim da komunikacija sa javnošću i sa medijima od strane tužilaštva nije adekvatna i tu ćemo, mislim, da se veoma lako složimo, na kraju krajeva izneli ste podatke. Znate, vi sada, kada vidite da postoji taj disbalans, ovo sve možda se tumači kao određeni pritisak na sud. Ali opet, kažem, mediji rade svoj posao na svoj način, neki sa više odgovornosti, neki sa manje odgovornosti, neki sa više senzacionalizma, ali opet tu je tužilaštvo da odgovori na jednoj strani, da odgovori pred sudom šta treba, ali na drugoj strani u javnosti. Kažem, portparol tužilaštva mora bi da postoji i mora bi da radi svoj posao ako već postoji, a evo ja ne znam da li postoji, zaista ne mogu to da vam kažem. Ne znam, ja, da. Što opet govori... Dobro, a ovog puta je tužilac reagovao, pretpostavljam zato što su advokati držali konferenciju za štampu. Jeste ovo osjetljiva tema i ne može se čuti o njoj tako. Ajde da se vratimo mi na Kosovo, vi ste često na Kosovu. Je li za vas iznenađenje objava Srpske liste koja poziva vladu Prištini, odnosno Kurtija, da što pre raspiše izbore i obećanje da će na njih izaći, što se poklapa sa onim što smo proteklih dana čuli od međunarodne zajednice, da Srbi na Kosovu moraju bez uslova da izađu na izbore, a normalno vlast u Prištini da ih raspiše. Sad se tu raspravlja kako će da ih hoće ovi da daju ostavku ili će, ne znam, se skupljaju neke peticije. A znate šta, mi smo zaista često na Kosovu i Metohiji i razumemo koliko je nama sužen manevarski prostor i u političkom delovanju.
kada je Kosmet u pitanju. Definitivno možda ovo nije iznenađujuća odluka, iskrena da budem. Ja sam negdje priželjkivala da Srpska lista objavi da želi da izađe na izbore. Na kraju krajeva to je rekao i sam predsjednik Vučić preksinoć u svom intervju i to je jedini mogući način da se institucionalno ujedinjeni Srbi bore protiv Kurtijeve torture, represije i otimanje imovine našeg naroda na Kosovo i Metohiji, to sve pod izgovorom naravno eksproprijacije. Mi smo pokazali kroz peticiju koja je pokrenuta pre nekoliko dana na Kosovo i Metohiji da smo ujedinjeni, da smo složni i da ćemo svi stati pod isti barjak da se borimo za vitalne interese i prava na život u 21. veku na tlu Evrope, na Kosovo i Metohiji. Ono što je takođe vrlo važno, sve je sada sekundarna tema, možda i ti uslovi koje smo imali, sada moramo da vratimo dijalog na sto, moramo da učinimo sve kako ne bismo skrenuli sa evropskog puta. Vidimo da su pritisci sve jači, vidimo da su pritisci sve snažniji i bit će. Čuvena petorka ponovo dolazi 21. oktobra. Ono što smo uspeli da izbegnemo za sada jesu sankcije, ali mere nisam sigurna da li ćemo uspeti da izbegnemo. Vidjet ćemo kada dođu 21. oktobra šta će imati da kažu. Naravno, te mere odnose se na pristupne fondove Evropske unije. Zovimo ih pravim imenom kaznene mere. Kaznene mere, mere mogu da budu razne. Mogu mere da budu razne, ali kaznene mere, tako je po našu zemlju. Pristup evropskim fondovima, zatim ograničenje bilaterale. Postojećih projekata, realizacije, stopiranje, realizacije postojećih projekata. Što već Kosovo ima. Što može da nas dovede u jednu ekonomsku krizu koja nije dobra po naš narod i ono što je takođe vrlo važno jeste da se stavi stop na investitore inostrane koji bi ulagali u našu zemlju. Nemačka i Britanija imaju jasan stav kada je Kosovo u pitanju i za njih je to nezavisna država i tu Srbija nema šta da se pita. Tako da mi u ovom trenutku moramo da izvučemo najviše što možemo po nas. Ne znam da li će Priština prihvatiti da raspiše izbore, ja se nadam da hoće, ali sve ovo dovelo nas je u jednu, pogotovo posle Banjske koja se desila 24.9. unazadila nas je dosta kao zemlju i sada zaista pokušavamo da izvučemo sve što možemo po naš narod kako bismo izbegli dalekosežne i nesagledive posledice, a Kurti sa svojom represijom i torturom ne prestaje svakodnevno. Više hapšenje nije čak ni vest. To je postao jutro sustajem, ponovo čujem neko je uhapšen, juče takođe, tako da sve je postalo sekundarno. Sada je ovo borba zaista na život za život našeg naroda na Kosovo i Metohiji, da se predstavi svetu koje patnje sve naš narod preživljava. E sad, šta sam teo da kažem? Reče Dajana, kao pritisci su na nas sve veći, ali treba da ostanemo na evropskom putu. A da li, Marko, osjećaš i pritiske da ne ostanemo na tom evropskom putu? Apsolutno. Apsolutno ih osjećam i ti pritisci su se zaoštrili kada je počeo rusko-ukrajinski sukob. Deo javnosti, deo jedne, ne znam sad kako bih nazvao tu vrstu desnice, jer znate, mi ovdje imamo tri vrste desnice u Srbiji. Imamo zaista one ljude koji su iskrene patriote, ali koji se racionalno ponašaju, koji veruju u potencijal našeg naroda. Njima ne smetaju ni Hrvati, ni Albanci, jer veruju da mi sa njima možemo da se takmičimo u slobodnoj utakmici. I to je, da kažemo, jedna vrsta zdravog patriotizma koji je patriotizam za 21. vek. Ja Dajanu i mene svrstavam u tu vrstu patriota. S druge strane, vi imate neke nacionaliste koji su nacionalisti za novac. Vi vidite da oni rade, da ih neko finansira iz inostranstva, da potpaljuju neka nerealna očekivanja kod naroda, da vode antizapadnu retoriku, da nam obećavaju da će da dođe neki spas kad Rusi izađu na Dunav, kad pređu Dunav ili kad dođu do Berlina, pa su pričali dakle razne priče. Imate jednu treću vrstu koji nisu mnogo ni za Rusiju, ali su antizapadno nastrojeni, ali koji su onog ljotićevskog miljeja. I ja moram da kažem, to su ljudi koji ne veruju u potencijal i sposobnost sopstvenog naroda, oni imaju potrebu da šire isključivo mržnju prema drugima, njima je potrebno da bi Srbi uspjeli, njima je potrebno da nestanu Albanci, da nestanu Hrvati, da nestanu Bošnjaci. Dakle, to su ljudi koji su, ajde da kažemo otvoreno, oni su nacisti u osnovi i to je onaj jedan, ja kažem, patološki nacionalizam koji nam nanosi štetu.
I, dakle, i onaj plaćenički i ovaj patološki nas vode u samoubilački nacionalizam. Dakle, nama treba patriotizam 21. veka, koji je racionalan, koji, dakle, kaže, mi se borimo za interese naše zemlje i našeg naroda, ali se borimo u skladu sa 21. vekom. Dakle, zna se šta je legitimno, zna se šta nije legitimno, zna se šta je dozvoljeno, šta nije dozvoljeno. I mi moramo da govorimo jezikom koji svet razume. Ako hoćemo, najzdravije, ako projektujemo gde će biti ova zemlja, za 30-50 godina. Ja stalno kažem, naša deca će živjeti u Evropskoj uniji. Postoje dva načina. Ili će da žive u Srbiji koja će bude u Evropskoj uniji, ili će da odu iz Srbije živeći u zemljama Evropske unije. Ili će Srbiji ući u Evropsku uniju, ali pojedinačno. Tako je. Dakle, ja mislim da mi moramo da imamo projekciju kako će ova zemlja da izgleda za 50 godina. Ja mislim da je mesto ovoj zemlji ne na evropskom putu, nego u Evropskoj uniji, da bude članica Evropske unije, a što se tiče svih drugih aspekata, pošto imamo i taj bezbednosni aspekt, da li će ovome ostati neutralna zemlja, jer neutralna pozicija je jako skupa. To je najskuplja moguća pozicija. U redu je. Razumem ja sve. Ne možemo mi da se opredelimo. Nismo u takvoj situaciji, ali dugoročno gledano mi moramo da projektujemo šta je, šta ga... Jer znate, mi kada smo 90. godina, i vi se dobro sećate toga, kada smo vodili ratove, nismo mi izgubili zato što su naši protivnici bili jači od nas, već zato što su imali saveznike, a mi ih nismo imali. Dakle, mi moramo da razmišljamo strateški i racionalno. To što si rekao da se razmišlja strateški i racionalno, upravo si lepo rekao da 90. godine mi jesmo gubili ratove, ne zato što smo bili slabi od protivnika, već zato što su protivnici imali jače saveznike. Danas se nalazimo u istoj takvoj situaciji. Mi ili neko u naše ime, ali da ne ulazimo. Ali opet se nalazimo u istoj takvoj situaciji. Mi smo platili cenu. Očigledno mi prijatelji i saveznike nemamo. Kada je Kosovo i Metohija u pitanju? Postavlja se pitanje da li je Rusija dovoljan partner i saveznik za borbu za Kosovo i Metohiju. Da li je dovoljno to da Rusija stavi veto u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija? Mi dok dođemo do Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, mnogo toga može da se desi. Koliko god Nemačka, Britanija imaju jasan stav, od 27 članica Evropske unije, 22 je priznalo na nezavisnost Kosova. I tu nema više priče. Trupe se gomilaju. Čuli smo Stoltenberga da je u svakom trenutku da su spremni da NATO odbrani Kosovo i Metohiju. Turska je preuzela komandu kada je NATO u pitanju. Britanija šalje na oružanje, Turska šalje na oružanje. A gde šalju? Šalju na administrativnu liniju prema Srbiji. Od koga da se odbrani Kosovo? Pa od nas da se odbrani Kosovo. Mi koliko god pružali otpor prema Sjedinjenim Američkim Državama, ja razumem osjećaj naroda i našu emociju prema Rusiji, ali moramo biti racionalni u ovom trenutku. U ovom trenutku jedinog sagovornika, pogotovo posle Banjske, koga mi imamo, baš sam lepo rekla sagovornika, ne saveznika, nego sagovornika da neko hoće da nas sasluša, to ipak jesu Sjedinjene Američke Države sa kojima možemo možda da nađemo zajednički interes kako bismo došli do politički održivog rešenja i kompromise. Jer sve drugo vodi ka deeskalaciji sukoba i na kraju krajeva da se poštovao briselski sporazum, da su se poštovali dogovori koji su potpisivani od ranije, do Banjske ne bi ni došlo. Ne bi došlo da prištinski režim nije instalirao na severu KPS paravojne formacije više nego što ih ima na celom severu Kosova i Metohije. Mnogo torture je pretrpeo naš narod. Nije ni Srpska lista iz obesti izašla iz institucija. Mi priznajemo kosovsku policiju, ali to su obični policajci, to su pozornici, to su saobičajni. Ali kad su oni bili policajci, nismo zvali takozvana kosovska policija. Pa ne, to nije takozvana. Ja moram da dodam, to nije, ja slušam, prema RTS i Radio Beograd, na osnovu priču takozvana kosovska policija. Ne, ljudi, kada su uhapšene ona tri policajca na teritoriji Srbije i tada su pričali takozvani, ne, nisu oni takozvani i sećate se ona optužnice dole u Kraljevu, tužilac koji je podnao optužnicu jer su nelegalno posjedovali, ne, nisu oni, nije to njihov pregovor, oni su legalno posjedovali oružje, oni su pripadnici policijske službe koju mi priznajemo. Dakle, nije takozvana kosovska policijska služba postoji. Mi imamo problem sa razmeštanjem specijalnih policijskih snaga i ako hoćete onih pripadnika KBS-a, kosovskih bezbednostnih snaga. Dobro, oni ne mogu na sebe. Ne, ne mogu, ali smo imali slučajeve i sumnje da su oni preslačili uniformi, da su njihovi pripadnici bili uniformama policije, što nije takođe dozvoljeno. Ali kažem, kosovska policijska služba je legalna i legitimna i mi nju priznajemo. Na kraju krajeva, idite na administrativne prelaze. S jedne strane je policija Republike Srbije, sa druge strane je policija KPS, granična policija, tako i njihova granična policija koja radi zajedno sa našom. Dakle, to nije takozvana, to je policija koja je nadležna za tu oblast. Bavit ću se posle, od 9 sati doći mi Čović i Veljko Odalović, pa će se baviti Kosovom, da skočimo na
izbore. Da li će ovo o čemu smo sad pričali biti tema izbora? Da li to odgovara SNS-u ili će SNS ipak da zatrpa sa, u kampanji sa putevima, radnim mestima i tako dalje, a ovi o koje je Marko pominjao, ajde da kažem, zovimo ih eufemistički antijevropske snage, će insistirati na ovome. Pa mi moramo da govorimo o svemu onome dobrom što smo uradili, to je normalno da ćemo u kampanji da radimo. Naravno da nas je Banjska i sve ovo što se dešava na Kosovu i Metohiji, pa mogu slobodno reći, unazadilo sigurno bar jednu deceniju nazad. Sve ono dobro što smo uradili za Kosovo i Metohiju, nažalost, palo je u vodu preko jedne preko noći kada je sukob eskalirao. Opet kažem, krivac. Vrlo je važno da mi kada je, samo eto da se osvrnem digresija, kada je Banjska u pitanju, vrlo je važno da insistiramo na međunarodnoj nezavisnoj istrazi. Mi smo vrlo transparentni, vrlo smo otvoreni i vrlo nam je važno da se istina sazna. Kako ne bismo snosili, naravno, konsekvencije. I vrlo je važno da saznamo šta je uzrok, šta je posljedica. Ovdje je greška što se žrtva dovela u poziciju agresora, a agresor u poziciju žrtve. Vidimo juče prekjuče Aljbina Kurtija koji najavljuje potencijalne neke nove incidente, što ne znači da on u svojoj režiji ponovo nešto ne može da uradi, da optuži Srbiju, ko će sutra verovati da mi nismo krivci za to. Tako da što se tiče izbora, da li će biti sada, da li će biti u aprilu, ne, ja glavni iskreno, odbor SNS je juče rekao 17. Odluku, decembar. 17. decembar, jest. Izbora mi se nijednog trenutka... Idemo u izbore, to nema greške. Mi se trenutka, nijednog trenutka nismo plašili. Šta oni mogu da promene ili će, ajde kažem, biti ista meta, isto odstojanje? Pa sad, šta mogu da promene, procene? Jel mogu da promene? Jel može SNS i SPS da izgubi većinu, na primjer? Ne može, naravno, da izgubi većinu, to se podrazumeva, ne možemo mi da pričamo, ako ja sedim za ovim stolom i posjedujem većinu dela ovog stola, da Marko može da dobije izbore. Marko, ne može da dobiješ izbore. Tu grešiš. To se računa od ove. Tu grešiš. Ja mislim, da se... Pa nadalje. Mogu, da, tako ništa da ja... Se, znate, ulazimo u izbornu utakmicu, ništa se ne podrazumeva. Dakle, morat ćete kako sve stranke da odrade maksimalnu kampanju, da angažuju maksimalne resurse i morat će da osmisle dobro kampanju. Vi ste pitali malo pre da li će Kosovo da bude dominantna tema. Vidite, Kosovo je tema koja uvek šteti vlasti. Šta god da odlučite i šta god da uradite na Kosovu i Metohiji, vi ćete biti osuđeni da niste uradili dovoljno. Dobro. Znate, jer vi ste dobro rekli, antievropske snage će podgrejavati temu Kosova. Naravno, oni će da pričaju, a zašto se vojska nije vratila na Kosovo? Zašto nije prešla administrativnu liniju? Ali neće nikad reći šta bi bila cena takve odluke. Pa to je ono što je problem. Znate, oni stalno prave račun bez krčmara. Dobro, možda je to nekom interes. Pa naravno. Očigledno da je u interesu kako Kurti, tako i delo opozicije ovde koju smo imali priliku da vidimo. Ali oni stalno prave račun bez krčmara i stalno nude neka, podgrejavaju nerealne očekivanja, a nikad neće da vam kažu šta je posledica toga. A reći ću, znate šta bi bila posljedica toga? Posljedica toga bi bila da bi Srbija ušla u rat sa NATO-om direktno, da bismo taj rat izgubili jako brzo. Jer, evo, ja sam pričao sa nekim našim vojnim licima. Dakle, da je 99. godine postojala ova tehnologija, optika, dronovi, naši junaci na Košarama za dva dana bi bili izbrisani sa lica zemlje. Ja, Pavković ne bi imao šta da povuče sa Kosova i Metohije, da je postojala ova tehnologija koja sada postoji. Vidjeli ste u ukrajinsko-ruskom ratu, dakle, dronovi vide svakog pešadinca mogu da pogode. Dakle, nema što sakrijete više ni tenk da ga zamaskirate, apsolutno ništa. Evo, Rusi su u zadnje tri dana izgubili 102 tenka kod Avdivke, tamo gdje su pokušali se probiju. 102 tenka za tri dana. Znate koji su to gubici? To su gubici koji se ni u Drugom svjetskom ratu nisu beleženi u tom obimu. Dakle, rat sa NATO-om, uvlačenje Srbije u rat sa NATO-om, bila bi cena nestanka Srba sa Kosova i Metohije, za okruživanje priče o kosovskoj nezavisnosti i nametanja Srbiji potpune kapitulacije. Dakle, to je ono što oni nude. Ali oni vam to nikad neće reći da bi to bila cena, nego će reći, evo, Vučić je izdao Srbe na Kosovu jer nije poslao vojsku. To bi bilo potpuno. Znate, to je ono, zato sam malo pre hteo da kažem i to mi je samo ostalo. Dakle, to je vrsta samoubilačkog nacionalizma koji se meri sa nacionalizmom i ekstremizmom Hamasa, ako hoćete, koji je spreman da žrtvuje 2 miliona svojih ljudi da bi ostvario ne znam kakve svoje ciljeve, da nanese štetu. Znači, to je jedna nepatvorena mržnja koja se izliva i, nažalost, bit će ona tema
predizborne kampanje, ali ja se nadam da će građani Srbije ipak odlučivati o budućnosti, da će odlučivati o investicijama, da će želeti da imaju svoje plate, svoje penzije, da će odlučivati o budućnosti naše dece, za koju sam malo pre rekao, ili će živjeti u Srbiji, ili će živjeti van Srbije. Nažalost, deo opozicije kao da ne razume u kojoj situaciji se nalazimo i svu krivicu svaljuje na predsjednika Aleksandra Vučića, kao da on voli sve ovo, naravno, što se dešava, pa naravno da ne voli, ne voli niko. Kao što sam malo pre Stoltenberga i pomenula, i Marko je lepo rekao, to je ravno samoubistvu kada bi bilo kada se vojska na Kosovo vrati. Stoltenberg je jasno rekao šta je crvena linija i šta preko čega neće preći. Čim pređemo, čim naša vojska pređe administrativnu liniju, tada ulazimo u sukob sa NATO-om. Tako da to će sigurno biti jedna od glavnih tema za rušenje do kog naravno neće doći kada je predsjednik Vučić u pitanju, ali da će biti borbe i da će na tom talasu, da kažem, jahati, jest. Što se tiče takođe ratovanja, Marko je lepo rekao, kada je tehnika u pitanju, pa ne ratuje se, ja moram, nažalost, u ovim lošim trenucima i da se našalim, pa ne ratuje se, kolega dragi moj, ostoja kao nekad prle i tihi kad smo gledali Otpisane, nego se danas ratuje na dugme. Drono mogu da nas sada ovde lociraju i da pogode tačno ovaj stok gde se nalazimo. Vreme Hajduka je davno prošlo. Vreme Hajduka je davno iza nas. Po rezoluciji 1244 komandant KFOR-a je još 1999. godine dobio ovlašćenje da okrene bazu u Avijanu telefonom i da kaže krenite, trebate mi. Ne trebamo nikakva odluka više. Tako, znači to je bombardovanje suspendovano, ono nije povučena odluka da mora ponovo se donosi. I sem toga njemu su data ovlašćenja. Dakle, očekujete otprilike... Da će Kosovo biti centralna tema? Pa bit će pokušaj se nametne da bude centralna tema, ali ne bi bilo dobro da bude centralna. Temu najjači nameće. Objektivno najjači nameće temu. Ne mogu oni koji su slabi da nametnu temu. Pa ne mogu, ali oni pokušavaju na sve načine. Meni je iznenadilo kada se desilo to u Banjskoj. Svako naravno ima svoje pravo da iznese političku ideologiju. Ja sam uvek za to da se fer borimo sa svim svojim argumentima, svojim potencijalima i svojom političkom ideologijom. Međutim, svaku krizu koja se desila ove godine u ovoj zemlji, imali smo ih, nažalost, zaređalo se svašta nešto loše, koristili su svoje, da pretvore u svoje političke jeftine poene. To je ono što je meni, recimo, zasmetalo. Nemam ja lično ni protiv koga ništa, ali vrlo volim da se borim argumentovano. I kada je Ribnikar u pitanju, i ako je Jovanjica u pitanju, i ako je Banjska u pitanju, sve su pokušali da politizuju i da od svega okrive, da na sve to okrive da je kriv samo predsjednik Republike. Ali da li su uspeli? Ajde sad ovo da prokomentarišete. Novo istraživanje Faktor Plus. Dobro. Iznad cenzusa. SNS 44,5%. Milica Zavetnica, mislim, ne zove se, ne preziva se Zavetnica, i Boško Obradović zajedno 11%. SPS Ivica Dačić 10,8%. SSP Dragan Đilas 8,1%. Narodni pokret Srbije Miroslav Aleksić 5,9%. I Nada Novi DSS POKS Miloš Jovanović 4%. A svi ostali su ispod cenzusa. Najbolji, međutim, je Ne davimo Beograd sa 2,4%, Ekološki ustanak sa 2,3% i Ponoš sa 2%. Kako vam izgledaju i ovi rezultati? Posebno... Cenzus vratiti na 5%. To je prvo i osnovno što treba. To ne može da se desi. Ne može u izbornoj godini. Ali u izbornoj godini, nažalost, to ne može da se desi. To, nažalost, nije opcija, ali... Je reška bilo ispuštanje. Jedino što meni iznenađuje to... Ajde sad, neću govorimo o procentima. Ti procenti, da li su tačni ili ne, ok, oni će varirati. Čak i u statističkom uzorku oni variraju 2% gore, dole. Znate, kada imate 4% u anketi, to znači da možda imate 2, možda 6, što nije baš, to je 50% u odnosu na tu stranku. Ali meni iznenađuje ovaj rezultat Zavetnika iz Dveri, izvinite, slučajno, lapsus. Dakle, iznenađuje me njihov, ako je to tačan rezultat. Da su jači od SPS-a. Da su jači od SPS-a i da imaju 11%. I to bi bio jako loš signal.
ali ako je to tačno, dakle, to je jako loše igrali, to vam govori da će itekako Kosovo biti tema, koliko god da najjača stranka neće želiti da to bude glavna tema, dakle, ovi će pokušavati da je nametnu i to vam govori da se ta tema prima u narodu. Znate, vi kada imate podatak da između 500.000 i milion ljudi svaki dan gleda na nekoj jednoj nacionalnoj frekvenciji emisiju koja je nepatvorena ruska propaganda, dakle, koju u Moskvi nećete vidjeti. Dakle, to je toliko toksično, ali toliki broj ljudi gleda i veruje u to, to vam govori da mi imamo ozbiljan problem sa nivom političke kulture i sa nivom medijske pismenosti naših građana. Mi moramo na tome da radimo mnogo više. Mi moramo da formiramo i centar za nacionalnu otpornost od hibridnih pretnji, hibridnih dejstava, jer to, ja se bojim da ugrožava budućnost ove zemlje. Jer ako vi imate tu vrstu propagande u korist jedne treće zemlje, da vi imate dobar deo građana koji, ako bi se sukobili interesi Srbije, interesi Rusije, oni bi bili na strani interesa Rusije. Oni čak smatraju da Srbija treba da žrtvuje svoje interese da bi zaštitila svog većeg brata, jer će oni nas negde u budućnosti da štite. Ne, to neće se dogoditi. To neće se dogoditi. Dakle, mi moramo da budemo okrenuti sebi, da vodimo računa o svojim interesima. Ja kažem, te dve stranke koje ste pomenuli, koje su u koaliciji, ako imaju taj rezultat, to vam govori da je stanje u našem javnom mnjenju, ili bar u delu našeg javnog mnjenja i među građanima, jako loše, da ta propaganda se itekako nailazi na plodno tle. Ja mislim da mi kao država moramo da preduzmemo ozbiljne mere da to sprečimo. Nemam ništa protiv, nek iznesu oni svoj politički program, ali nek se bore argumentima i konsekventno, neka kažu šta je posledica tog programa. A nemojte da lažete i da izmišljate i da na tom talasu, na talasu emocije ljudi, da profitirate. Mislim da je to jako loš pokazatelj. Ako i zabrinjavajući. Vladajuću većinu SNS i SPS, ajde da kažem, izdvojimo, koja ima 55%, onda bi Milica Zavetnica i Boško Bradović plus Nada i Poks, koji je 4, bili na negde 15, a... Ajde, ja to zovem kremaljska opozicija. A Aleksić i Đilas bi bili negde na 14. I sledeće dvoje ispod cenzusa, Ne davimo Beograd i Ekološki ustanak Ćuta i Ponoš. Onda bi ispalo da kada SNS i SPS stavimo... Sa strane. Gde bi oni voleli da jesu, u sredinu. Jel tako, oni stalno kažu levo i desno, a mi smo u sredini. U sredini, dobro. Ko Adenauer 50. godina. Onda bi ovi koji su uslovno rečeno proevropski možda bili i jači ako bi prošli ovi nego ovi kremaljski. Da vam kažem iskreno. Za mene je uzaludno trošiti reči i vreme na sve ove ljude koje ste vi čitali, jer ja nemam pojma ni kako izgleda njihov politički program, niti znam kako se zovu to, Ćuta, ili da ne nazivam sada... Evo, ja znaš kako se zove Ćuta? Ne znam. Evo, to hoću da kažem. Mi pričamo o izborima i pričamo o nekom ko se kandidovao za nešto. Ti očigledno nisi u ovoj 2,3 koji bi glasali za Ćutu. Pa ne za Ćutu, da me čovek ne shvati pogrešno, nego tu ima od... Ja baš mislim da bi oni glasali zato što je Ćuta. Ne znaju ni oni kako se zove. Ali mi smo došli u situaciju da nam tema bude neko čije ime i prezime. Mi ne znamo, mislim, nažalost. Ne znam političke ideale za koje se oni bore, jer sve to mi je smešno, skupljenje političkih jeftinih poena, jedino što sam videla jeste... Bore se da dođu na vlast. Pa bore se da dođu na vlast. Pa dobro, to je valjda prirodno kad se baviš politikom. Pa jeste, ali da izađete sa... Evo kako Dačić kaže, pa ne borim se ja da budem opozicija. Ja ne borim se da što volim, nego što volim. Da ne borim se da budem opozicija. Pa ne borim se valjda da budem opozicija. Pa jeste, ali onda iznesete politički program, pouputite građane u svoj politički program, u njegove prednosti, možda naravno i... Nije ti da dođete na vlast da biste slikali, već da sprovedete vada neki program, ideju. Nije politika slikanje na televiziji, nego politika je potpuno nešto drugo. I ne svodi se politika na jednu oblast. Pa dobro, ali evo. Hajde teoretski da dođe Ćuta na vlast, na primer. Teoretski. Nezamislivo, ali mu sad teoretišemo. Ovo je više retoričko pitanje. Dakle, da li bi on imao još neki program osim? U redu, ekologija jeste važna. A to je samo jedan segment društvenih zbivanja. Kakav je njegov program o Kosovu? Kakav je njegov stav prema Evropskoj uniji? Verovatno isti kao... Prema članstvu u NATO. Ja sam siguran isti je kao i SNS i SPS. Nećemo priznati Kosovo. Kosovo je deo Srbije. Nećemo uvesti sankcije Rusiji. Prema tome nema tu baš nekih razlika. Ali svi ti što se busaju prsa... Ali ima ih.
na političkoj sceni koji kažu treba uvesti sankcije Rusiji, zar to nije politika drugačija od vladajuća. Dobro jeste, meni je to poštenije da neko kaže svoje mišljenje i da iznese svoje mišljenje i da se argumentovano da vodimo debatu, istu situaciju da sagledamo iz više uglova, to mi ima smisla i da narod odluči. To je ono što nama nedostaje, što je potrebno. A što se tiče Ćute i sad ne znam nijako ga sve pere, da pričamo onima koji nisu ti. Ma ne bi to, ne. Načelno. Ma nebitno je, uopće generalno opozicija, deo opozicije. Proevropska, antievropska, dovoljno je to. Ovo je za mene sve jedna velika laž i da budem iskrena jedna šuplja priča, ubiranje poena na nekim stvarima koje narod želi da čuje, a isto tako mislim da bi promenili vrlo svoje mišljenje samo kada bi im se ukazala prilika. Ne verujem da su dosledni i sigurni u te svoje stavove. Kad bi promenili mišljenje, jer bi onda trebali da uđu u SNS? Pa ne bi trebali da uđu u SNS, ali bi rado ušli u SNS da imaju priliku da uđu u SNS. A ovo je sve uvod za nešto. Catch all. Svojevremeno letos je Escobar rekao nešto u Crnoj Gori. Vreme je da u Crnoj Gori dođe do diferencijacije između prosrpskih i proruskih snaga. Kad gledamo šta se tamo dešava, meni odavde izgleda kao da se to i desi. Evo, do juče Srbin, jel tako, srpski državljan Spajić pravi vladu, ovaj Milatović beše Srbin, sad je Crnogorac i tako dalje. Mandić će biti predsjednik Skupštine, da je spakovana ta vlada. Zadovoljni je, čuli smo sinoć. Jel, šta? Odlukom, pa čuli smo da je zadovoljan dogovorom koji su postigli juče. Jeste, ali neko time nije zadovoljan. Jel, u naslovnoj strani novosti ovako piše. Sjedinjene Države biraju vlade u Crnoj Gori. Amerika Mandića izbacuje iz fotelje. Pošto se to neće desiti, jel ovo dokaz da neko je ljut zbog toga što je Mandić pristao na to što je pristao da bude predsednik Skupštine. Za dobre poznavaoce naše medijske scene, taj naslov nije iznenađenje. To je poruka, znamo i čija je poruka, ali, ajde, ja ne znam da li je... Poruka kome? Pa poruka očigledno Srbima u Crnoj Gori da bi njihov ulazak... Polovini Srba u Crnoj Gori. Delu Srba u Crnoj Gori da bi njihov ulazak u vlast predstavljao izdaju nekih navodnih ideala. Očigledno ne srpskih, već neke druge. Ali vidite... A da li to dokaz da je Escobar bio u pravu? Da se dele Srbi u Crnoj Gori na, ajde da kažem, na proruske i prosrpske snage? Vidite, to je u redu, to je Escobarova observacija i on vidi tako stvari. Ima tu i osnove. Ali opet kažem, nije sve crno-belo. Ono što je suština i što je politička poruka jeste da biti Srbin u Crnoj Gori ne treba po defaultu znači biti anti-crnogorski nastrojen, biti antidržavno nastrojen. Znači, ne mogu Srbi non-stop da budu opozicija. Postoji potreba da se Srbi integrišu, jer vidite, mi svaku nacionalnu manjinu gledamo da integrišemo da bude deo vlasti. Koja god stranka nacionalna naša, koja je vodeća da je na vlasti, Mađari uvek moraju da budu deo te vlasti, Bošnjaci moraju da budu deo te vlasti i bilo bi dobro i što veći širi spektar i drugih manjina kojih je manji broj, ali da budu i oni deo vlasti. Dakle, to je neupitno. Isto bi trebalo bude u Crnoj Gori. Dakle, s obzirom da je srpska manjina u Crnoj Gori jako velika. 29 po zadnjem popisu, a za Srba glasa za neke druge partije. Tako je, došlo je do diferencijacije, ali kažem, biti Srbin u Crnoj Gori ne sme da bude izjednačeno biti uvek protiv države i biti uvek opozicija. Dakle, Srbi u Crnoj Gori imaju svoje interese, oni treba svakako njih da iskažu kroz učešće u institucijama i vlasti. Ja mislim da bi ništa bolje ne bi se dogodilo nego da Srbi uđu u buduću vladu da je formiraju, ali naravno sa državotvornih pozicija Crne Gore, jer Crna Gora je nezavisna država, Srbi to moraju da prihvate. Mi treba da imamo što bolje odnose sa Crnom Gorom i Srbi trebaju da budu most saradnje, a nikako da budu neko ko će potkopavati i praviti razlike za račun treće države. Zato sam vas... problem sa regionom celim, mislim. Za izbore sam pitao ovde, da li su ovi izbori prilika da se dođe do diferencijacije između prosrpskih i proruskih snaga?
Pa mislim da je Marko to najbolje objasnio. Mene ono što najviše brine i kada je Crna Gora u pitanju i Hrvatska i ceo region, nekako vidimo generalno lošu situaciju u svetu. Bliski istok vidimo šta se dešava, Palestina, Izrael, vidimo Rusiju, Ukrajinu, Nagorno Karabah, vidimo Kosovo koje je non stop na nekoj tihoj vatri kao da se krčka. I imamo Crnu Goru, imamo probleme sa BiH, sa Bošnjacima, imamo u Crnoj Gori problem sa independentistima, imamo sa Hrvatima, imamo nekako... Nema s kim nemamo. Nemamo problem kada svedemo sve ali račune. Ali i oni svi će da kažu imamo problem sa Srbijom. Oni svi kažu, tako je, upravo ste mi uzeli reći iz usta, imamo problem sa Srbijom. Očigledno im smeta Srbija, koja napreduje, koja se ne predaje, koja zaista teži jednoj racionalnoj i odgovornoj državotvornoj politici koju svi sledimo. Izbjegavaš odgovor. Kada, pa, nije da izbjegavam. Ja te pitam, hoće doći u Srbiji do diferencijacije između prosrpskih i proruskih, ti mi pričaš o Hrvatima i pa o ne, Bošnjacima. Nego, kažem da ceo region gori. I tako da hoću da kažem sve, da je problem, svuda su problemi, ne smemo... Da budemo monete za potkusurivanje u ovim svetskim odmeravanjima stanja. A mislim da se na tome radi. Mislim da se na tome intenzivno radi. I zato je potrebna ova diferencijacija za koju ste vi rekli. Mislim da je potrebna. Vidjet ćemo da li će da uspeju ti koji rade. Da licitiram, ali ništa nije slučajno. Marko je u pravu. I ovo je poruka, jasna poruka. Iz Deligradske. Iz Deligradske, dobro. Hvala vam na gostovanju.